Dobrodošli u Biznis magazin Kreativno. Ja sam Jasmina Golubović. A ovo su teme današnje emisije. Da li multinacionalne kompanije vladaju svetom? Da li još uvek koristite plastične kese? Da li je došlo vreme da se okrenemo sebi i da počnemo da vodimo računa šta proizvodimo i šta jedemo? Zbog promene životne sredine u budućnosti će biti još zdravstvenih izazova, kažu stručnjaci. Da bi opstali kao nacija, možda je vreme da se osvestimo i da kao i Rusi iz upotrebe izbacimo genetski modifikovanu hranu. Kada govorimo uopšte o genetski modifikovanim organizmima, da se to radi o biljkama ili životinjama ili mikroorganizmima, treba jako puno imati znanja i jako dobre stručnjake da znaju kada to dođe u spoljnu sredinu šta će se dešavati. Sad zamislite kada uđe recimo genetski modifikovano seme na jednu površinu. Tu je konvencionalna proizvodnja, ako je organska proizvodnja možda dođe do prenosa polena i tako dalje, do ukrštanja, do nestanka divnih vrsta, divnih srodnika, do koliko genetski modifikovani organizmi ili biljke utiču recimo na biodiverzitet, na zemljišni biodiverzitet, kako utiče na životnu sredinu, a gde je naše zdravlje. Znači, to je jedno veliko multidisciplinarno istraživanje treba da se posveti u svetu i komplet da se uključe prirodne nauke, fundamentalne i primenjene, da bi došli do novih saznanja. Recimo, jako puno Amerikanci su uložili puno projekata, recimo kad je u pitanju genetske modifikacije, Britanija, normalno ulaže i Kina i Rusija, ali u svakoj zemlji, recimo u Rusiji, nije dozvoljeno da se radi genetski modifikovani organizam, da se jede genetski modifikovana hrana. Vi znate da to Rusi ne dozvoljavaju. Čak i mi, kada se bavimo izvozom, često zaboravimo da su tamo daleko strožiji standardi nego što su u Evropskoj uniji i nama se vrati roba. Prema tome, moramo se orijentisati na zdravstveno bezbedno hranjenje, ne zbog izvoza, prvenstveno zbog zdravlja našeg stanovništva. A posebno danas kad se javlja epidemija COVID, koja predstavlja veliku opasnost za čovečanstvo, a ovo neće biti prva, nemojte misliti da će ovo biti prva epidemija po promene životne sredine, bit će još epidemija drugih bolesti i moramo se zdravstveno bezbedno hraniti da bi opstali zdravi i da bi mogli dalje nastavimo život. Da li je došlo vreme da je kapital danas važniji od ljudi? Kada govorimo ko stoji iza svega toga, uvek normalno stoji kapital. Sve je kapital. Znate šta, kapital danas je sve. Vidite kad razgovarate sa ljudima, kada se krećete sa ljudima, ljudi prvo ne gledaju čoveka kao čoveka, uvek se gleda o kapitalu. Prvo je kapital ide pa idete vi. Znači mi kao ljudi jednostavno smo minorni u odnosu na kapital. Jer multinacionalne kompanije, njima ne treba ni zastava, ne treba im ni zemlja, ne treba im ni vlada. Oni imaju kapital. I oni idu samo u svetu, molim vas. Multinacionalne kompanije imaju toliki kapital da samo u svetu 9 zemalja imaju veći nacionalni dohodak od multinacionalnih kompanija. Pa zar to vam ne govori dovoljno koliko multinacionalne kompanije vladaju svetom? One su te koje određuju šta će da bude, a ne određuju ni vlade, ni predsjednici država, niko ništa. To da vam bude jasno. Farmaceutska industrija sada je veoma u velikom zanosu, kao što je bila u velikom zanosu kad su u pitanju različite bolesti, kad je u pitanju sve, farmaceutska industrija je u velikom zamahu i ona ima prednost na tržištu, jer sad se kaže vakcina jedna, druga, treća. A kako može sad trajnost vakcine godinu dana i vi se svake godine, molim vas, vakcinišete? Znači, to treba zaista, to trebaju ljudi koji su iz struke da kažu šta i kako da se sačuva zdravlje stanovništva, a posebno zdravlje mladih generacija. I da imamo sutra potomstvo zdravo, a ne bolesno. Da li još uvek koristite plastične kese, koje zagađuju i onako već zagađenu životnu sredinu? Štetan uticaj i razgradnja kesa traje i nekoliko stotina godina. Vreme je da se osvestimo i počnemo da vodimo računa o životnoj okolini i ljudima.
Moja malena Cegeri imaju rešenje za vas i ponudu za sve prilike. Moja malena je pre svega nastala iz neke moje težnje da tu neku svoju kreativnost pretvorim u neke konkretne stvari koje bi mogle biti ljudima u svakodnevnoj upotrebi, a prvobitna ideja je bila u stvari da od nekih tkanica koje bih ja ručno izatkala na razboju za ručno tkanje pravim unikatne komade. I to sam pokušala i testirala na nekim prvenstveno sajmovima rukotvorina u direktnom kontaktu sa kupcima, gde sam shvatila u stvari da je unikatnu stvar mnogo teško napraviti, a u suštini dosta teško i prodati. Tržište prosto nije spremno za te neke jedinstvene stvari, jer nemogućnost njihove adekvatne naplate je bila dosta komplikovana i ja sam tu negde onda taj moment prevazišla time da u stvari ostanem pri kvalitetu, da izaberem dobre kvalitetne materijale od kojih ću šiti torbe od platna, šarene od dekorativnog, jednobojne od pamučnog i na taj način ponuditi tržištu nekoliko različitih dimenzija torbica. I onda su dekorativne platnene torbice, odnosno popularno nazvani cegeri, postali hit na tržištu. Mi ih zovemo cegeri kao znak raspoznavanja terminologije, da prosto ne dođe do zabune. To je platnena ceger torba koja je izrađena od kvalitetnih čvrstih materijala, šareni od dekorativnog platna, jednobojni od pamučnog platna i pravimo ih 4 standardne veličine. Od toga su 2 klasične ceger torbe koje kada kažete ceger, pomislite na veliku torbu koju možete poneti sa sobom u kupovinu, koju možete dosta toga spakovati, i dimenzija koja je malo manja od nje, a mi je zovemo srednja, služi sličnoj svrsi, a može biti i kao neka zamena za žensku tašnicu. Druge 2 veličine koje su, da kažem, vola bih da kažem i neki naš zaštitni znak u ovom trenutku, ceger za knjigu, koji zovemo zbog toga što može u njega da se stavi velika većina formata za knjigu, ali može i biti sjajna zamena za ukrasnu kesu sličnih veličina, tako da se u nju može prilikom odlaska u poklone pokloniti ram za sliku, šolja ili tako neki sitni poklončić. I najuniverzalniji naš proizvod, ali koji nema mnogo nekih drugih namena, je u stvari naš ceger za flašu. Dermalogist, profesionalna kozmetika, razvijena sa dermatolozima i kozmetičarima na Akademiji za estetiku i kozmetologiju Purity. Brendiranje kozmetičkog salona i besplatne obuke za distributere. Akademija Purity. Bacchus Inn, luksuzni i spa apartmani sa pogledom na Dunav. Premium restoran sa tradicionalnom domaćom kuhinjom za potpuno novi doživljaj. Bacchus Inn. Optika Pašćan. Samo za vaše oči, tradicija duga 47 godina. Optika Pašćan. Hotel Union u samom centru Beograda, tradicija duga skoro 100 godina. Restoran nacionalne kuhinje, Hotel Union. Prva privatna srednja optičarska škola Pašćan u Srbiji. Nastava u vrhunski opremljenim kabinetima i učionicama. Škola optike Pašćan, Novi Sad. Frizerski salon Tačka. Farbanje, balajaž, nega kose, fuziju s tretmanima, žensko i muško šišanje. Najbolji preparati za negu kose. Kerastase, Marocan Oil i L'Oreal. Iskusni i stručni frizeri samo za vas. Kompletan manikir tretman. Frizerski salon Tačka, Bulevar Arsenija Čarnojevića 68, Novi Beograd, preko puta Arene. Veliki pritisak migranata na graničnim prelazima koje vode u Evropsku uniju u transportnom, drumskom i železničkom saobraćaju prave velike štete. Kazne za krijumčarenje, oštećena vozila i kontaminirana roba koja se mora uništiti.
Postoje određene preporuke da vozači kamiona obrate posebnu pažnju u blizini graničnih prelaza kada parkiraju kamion, kada sipaju gorivo, kada pripremaju dokumenta, jer to su neke kritične tačke gde migranti često ulaze i njihove mogućnosti su zaista velike. Oni su opremljeni sa raznom opremom i znanjem da lako uđu u kamion, da vozači često to i ne primete. Policija je prisutna na granicama, međutim u mraku, to je veliki prostor i ne može ni policija sasvim da iskontroliše takve pojave. Vozači koliko god kontrolišu, a kontrolišu često, i dalje se dešava da migranti uđu na parkinzima u kamione i oni se ne otkriju na graničnim prelazima sa naše strane, nego najčešće kada vozila već pređu u Hrvatsku i onda kada se otkriju, velike su kazne koje se pišu našim prevoznicima, ali nije samo novčana kazna za krijumčarenje migranata koje najčešće bez znanja vozača se dešava, nego je i šteta na vozilima i kada se vozi hrana ili neki proizvodi prehrambene industrije, roba koja je u kamionu i uz prisustvo ljudi, ona je kontaminirana i dalje nekada ne može da nastavi transport, nego mora da ide na uništenje, tako da su tu štete velike. Što je roba skuplja, mnogo veće su i štete. Imali smo slučaj u Velikoj Britaniji da su migranti iz Srbije uspeli da dođu sve do Velike Britanije, da ih niko nije primetio i shvatili su da su bili u kamionu kada je otvoren kamion i nađeni su ostaci hrane na podu kamiona, a kamion je prevozio ambalažu za prehrambenu industriju i kompletan tovar je morao da ide na uništenje jer više nije bio prikladan za ljudsku upotrebu. Velike štete uglavnom snose osiguravajuće kompanije, a često i organizator putovanja. Mi moramo da pratimo dešavanja na terenu i dajemo preporuke našim i saradnicima i podizvođačima kako da postupaju u slučaju sa migrantima. Međutim, svakodnevno oni nalaze nove načine da pokušaju da pređu granicu i često i rizikuju svoje živote. A kada su ljudi u stanju da rizikuju svoj život samo da bi postigli svoj cilj, a to je ulazak na teritoriju Evropske unije, vi malo možete da uradite da ih u tome sprečite. Poslednja situacija, nažalost, koja se desila u Paragvaju kada su migranti iz Srbije otkriveni u kontejneru koji je putovao 3 meseca, nas sve upozorava da treba da vodimo računa i da više nije u pitanju samo neka materijalna šteta koja će se pokriti iz nekih izvora. Ovde su u pitanju ljudski životi koji nemaju cenu. Želiš li otkriti tajne svemira? Razmišljaj u kontekstu energije, frekvencije i vibracije, rekao je naučnik svih vremena Nikola Tesla. Da li znate koliko je moćan svemir? A da li znate koliko smo moćni mi sami, ljudska bića, i šta sve možemo? Gledali ste još jedno izdanje Biznis magazina Kreativno. Vidimo se naredne nedelje u isto vreme. Doviđenja.